Poštovani gledalci, vidite koga sam srela u VIP-u. Savo, pa ti si... Slavna zvezda ovdje u VIP-u. A kako se osjećaš? Ma ludilo, ja najviše volim ove 2000-te. Mislim, odrastao sam. Jao Bože, ja sam matur. Odrastao sam uz ovo. Ovo me uvek vezuje za, ne znam, ono, osnovna škola, srednja škola. Najviše sam tada slušao muziku, tada sam se pronalazio i nekako sve ove pesme volim i ono, bukvalno sad kad ih čujem, tako me spuca nostalgija. Bukvalno misli ljudi da sam pijen, iako sam jedan popio dva piva, ali mene ovo toliko dobro radi da mi je do ja. Evo, onda te pitam, čijem se nastupu večeras nekako najviše radi? Pa ja sam večeras ovdje inače kao velika podrška Tijene Dapčević. Ti se znate i privatno. Tako je, mi smo dve vodolije koje ja mnogo volim. I ja sam želeo, pošto ja sutra radim i prek sutra, i ovo mi je bila jedinstvena prilika, pošto je četvrtak, i želeo sam nju večeras da ispoštujem. A kaži mi ovako, da li više voliš kad čuješ neki stari hit iz 2000-ih ili nekim da. Domaći? Evo, ja sam malo počula ovo Kolonija, pesma. Kolonija. Da. Koloniju, da, to sam ono odrastao. Pa ne, volim i ovo, ali više volim domaći. Ali ja volim domaći pop 2000-ih. Ja baš volim Tijanine iz 2000-te. Neću da sam napičena kao Ti druge sve. Ti će sam line up je savršen. Da, to mi je vrh. Moram da pitam, da li ideš negdje na odmor posle svega ovog ili je radno leto? Tako je. Ja sam sada došao sa odmora, ali ići ću krajem augusta još jednom, tako da meni zvanično tačnije od sutra počinje pakao. Ja se nadam neću promući večeras. Tako da bi mogao da odradim vikend. A kažu vas, kim si ti večeras ovdje, si s prijateljem? Da, ja sam ovdje večeras sa svojim privatnim prijateljima, znaš ono kao. Da, moja frizerka draga je... Darica, Nina! Nina! Pahni Nina! Nina Vilčevski, najbolji frizer! To! Ne, ona mrzi da se snima, ali ovo je Nina, ona je zaduša. Ona šiša pola je sada. I za ovu nemačku frizuru. Da ti hajp napravi reklamu jedno. Pozdrav za hajp televiziju. Samo kaže mi evo, mnogi su izbacili albume, moram to da te pitam, čiji bi izvojio, onako, koji ti se najviše dopada? Jo, ovaj. Pa mislim ono, iz moderne branše, Nikolija, folk Thea. Kako mi se sviđa album Teodore Džekverović? Čuo sam razne komentare. Neki su očekivali više, neki su... Meni je okej. Okay. Meni je okej. Okay. Meni je okej okay i okej okay mi je. Okay. Samo ostavit ćemo te da se zabavljaš sa svojim prijateljima. Hvala ti puno i da stavimo do džuskamo večeras. Veliki pozdrav za Hype televiziju. Ćao. Thank you.